Dobro jutro. Dobro jutro, ljudi. Evo da pokažem kako počinje svaki radni dan nekoga ko radi za YouTube. Kao što već znate, ja sam Boško Joković. Ovo je YouTube kanal Vreme istine TV. Šta mislite koliko je sati, a? Da imamo dalje svanulo napolju. Evo ga sviće. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka. Šta mislite koliko ima sati, a? Jako rano, jako rano. Ustaj, vojsko! Vreme je. Znači, prvo šta? Prvo da vidimo koliko je sati. Šta je ovo? 6:25. Je li tako? Da. 6:25. Znači, prvo šta? Prvo moramo kafu da napravimo, tako. Prvo kafica. Idemo prvo kafica. Upalimo svetlo ovde neko. O, gde ste, drugari? Živi i zdravi mi bili, čekajte da namontiramo ovu skalameriju, pošto nisam ni uključio bubice ni ništa. Direction iz postelje. Čak, nisam ni... Šta ti je, bre? Opa. Čak nisam ni krevet sinoć namještao, nego samo sam se isfuljao onako mrtav umoran. Ali ajmo da vidimo šta nam treba. Treba nam Neskafa. Šećer. I treba nam kašičica. Kašičica. Znači idemo jedno 10 kašika Nesa. Šalim se. Dve kašike. Dve kašike mesa. Malo cukera, da ne bude čemerna. Znači, otprilike ovoliko. Na dve kašike mesa. Da vratimo sada. Šta je ovo? Šta imamo ovde? Vitamini. 6 litara vitamina. Obavezno. I naravno, šta voli Boško da jede, to je noodles sa pavlakom. Ali tri ove kesice u jednom obroku. Imam ovde za moju malu žabicu, moju čerkicu mlađu kad dođe da pije Nesquik. Dobro. Sad idemo po šta? Idemo po malo vode. Malo vodice i onda to mutimo, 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 mutimo dok nam oči ne ispadnu. Pošto sirotinja nemamo one, vi mi glavu ne vidite uopšte, nije ni bitno šta ima da vidite. Pošto sirotinja nemamo onu mutilicu električnu na bateriju, nego to sa kašikom radimo. To sa kašikom radimo. Šta ćemo? I eto, svako jutro je ovako. Još sam sad i okasnio, inače ustanem ja u 5, pola 6.
Pa u stvari i ustao bih u 5, pola 6, nego valjda se sat pomerao, ako se ne varam. Jeste, pomerao, sinoć sam pomerio sat. Da, sinoć sam pomerio sat. Pre nego što sam legao, ja sam sat pomerio sat vremena u napred. Tako da, sve, znači, ustao bi u pola 6, a ne u pola 7. Ali dobro. Sve je to isto. Sve je to isto. Poenta je bila da ljudi vide kada pričaju ne može tu da se zaradi, ne može ništa. Može, ali morate da ustajete ovako u ovo vreme. U ovo doba. Samo dolim još malo vode. Mora da se ustaje u ovo vreme, ne može drugačije. Ako neko planira da radi ovaj posao, a da spava do 12, teško. Teško, ne može da se naprave pare onda. Onda zaista ne može da se naprave pare, da se ne laže. Ako planira da spava do 12, u podne, onda, da, eto vidite, flašica za vitamine koje treba da se opere i onda da se pravi, znači ovo je pola litra, ali tako, pa da, ovo je pola litra. Pola litre svako jutro obavezno u toku dana uz kafu, to jest ujutru uz kafu, eto još trokiram, još se nisam rasanio. Svako jutro uz kafu pola litre plus u toku dana popijemo još malo. Tako da, vidimo kako je napolje, baš me interesuje. Lepo jutro, lepo. Biće lepo jutro. Dan će biti lep. Ptičice se već čuju. Vidimo baš da li je hladno napolje. Mada sam ja, drugari, to naravno ne snimam. Ja dole imam samo bokserice, tako da vidjet ćemo kako će biti. Pa i nije toliko hladno. Ali jako lepo napolje. Baš lepo. Prelepo je. Čim meni u boksericama nije hladno, bit će i danas topao dan. Biće i danas topao dan. Da. Ništa, vraćamo se unutra. Dostajemo malo da se provjeti, šta vi mislite. Pa molim, malo dosta ima se provetri. Da, evo, sinoć, idiot, zaboravio da ugasim svetlo kad sam legao. Ja inače gasim sva svetla kad legnem, a sinoć, pošto sam boravio sam ovde ko krete, ne znam dokoliko sati radio, i zaboravio sam da ugasim ovu svetljivku. Da. Dešava se. Šta se radi? Tako da ništa, odu da popijem kafu. Pre toga ću da se umijem, naravno, popijem kafu, posle toga operem zube, obavim sve što treba u toaletu i da se bacim na posao dok mi ne dođu supruga i deca. Tako da, eto, u principu vidite kako počinje svaki dan jednog od nas koji radimo na YouTube-u. Neko može spava duže, neko može spava kraće, mislim kraće od ovoga je nemoguće, ali neko možda spava duže koji u mogućnosti da plati nekog da mu radi thumbnailove, da mu radi klipove, da sređuje sve ostalo. Meni niko ništa ne sređuje, ja sve radim sam i onda moram da ustanem rano da bih mogao da postignem sve što treba. Plus što danas imam, kažem, dolazi mi supruga i deca, pa moram da spremim ručak. Danas sam domaćica. Tako da, idem da požurim da završim sve što imam, da bih mogao da stignem, da uradim i neki video i tako dalje. Mada imate danas i u 18 časova, imate i u 20, ili 21 i 30, 20, kako, ne znam sam tačno. Imate danas već dva videa, ali vidjet ću možda uradim još neki, tako da,
U svakom slučaju, vidimo se naravno na kanalu Vreme istine TV, a vi subscribe, zvonce obavezno i naravno ko želi ima ono super hvala, možete da podržite rad kanala ako ste u mogućnosti, ako niste, podržite nas subscribe-om, lajkom, komentarom, stisnite zvonce, vređajte me, radite što god hoćete, samo eto, budite aktivni, što bi se reklo. Ljudi, pozdrav, vi verovatno spavate, još uvek baš vas briga, neki su bili u gradu, sinoć uživali, tako da ništa. Idem da popijem kaficu, da popijem svoju dozu vitamina i onda na umivanje, sređivanje i na početak radnog dana. Ćao, drugari.